u potpunosti smo sigurni da u ovim trenucima gore People V3-er pred našom kamerom je TV voditelj i zvezda Milan Milošević. Koliko puta smo samo čuli u nekoliko emisija unazad i u nekoliko, kada ti kažeš gori Balkan, gori sve živo. Uvek imaš neku temu, uvek imaš nešto iz rukava da izvučeš što naravno mnogi očekuju od tebe, ali nekako uvek iznenadiš. E pa dobroveče, emisija Ekskluzivno i televiziji Pink. Pa znaš kako, Balkan izgora. Ja mislim da sad već gori region, gori ceo svet. Tako da kidamo sve. Razmišljao sam danas baš o fenomenu zadruge elite. U suštini svima je dobro donelo. Ja ne znam šta bi ovaj portali i neke televizije koje nemaju ni, koje imaju rating na nivou statističke greške, uopšte čime bi se bavile da nije elite. Jer svi pregledi milionski na YouTube-u su elita, zadruga, zadrugari, bivši učesnici, porodice. Tako da elita je svima dobro donela, pa i meni naravno. Pričao sam i sa Darkom Danasijevićem i sa mnogim tvojim kolegama i javno smo iznosili, to je show program i to služi da se ljudi lepo zabave, da mnoge naravi upoznaju, naravno tu uvek bude i igara, i zvrčki, i nadmudrivanja, zašto da ne. I prosto mislim da smo godinama unazad tako zapečatili domaći zadatak i stranim medijima, i stranim reality showima, da ja ne znam šta tu više treba da se kaže. Pa nema tu više šta da se kaže, samo se pogledaju rejtinzi i šerovi. Ono što je bitno da se istorija i dalje piše, što svake godine sami sebe prevaziđemo i očekivanjima i ono što učesnici sami naprave, tu nema sceniranja, nema ništa što je dogovoreno, isplanirano, iscenirano. Sve je do učesnika. Oni prave taj show program, to je psihološka igra sa velikom dozom humora, zabave, svega. I ja se tu uklopio sa njima, mogu da ti kažem iskreno, kao da sam i ja učesnik. Malo pre neki dan sam rekao baš u jednom intervju, ne možeš biti ti voditelj takvog programa da nemaš reality mozak. Ja se slažem sa tobom. Moj mozak je naštelovan tog trenutka kad ja kročim u dvorište ispred Bele kuće na tu priču i ja odmah kliknem, ja njih čitam, gledam, razmišljam, kao da se na neki način nadmećem sa njima. Ali nekako, evo, stekao sam i utisak da događaju se svakakve izvrčke i na estradi i prepucavanja i tako dalje. Ništa manje. Estrada, ništa nije manje reality od elite. Mnogo gore, tu se gaje tuđa deca, tu se svašta nešto radi, varaju se mnogo više nego što se u zadruzi. Nego, eto, ljudi se baziraju na to i samo znaju da pričaju o onome što je najgledanije. Jer gledanije je očigledno da je estrada. Koga više zanima estrada? Pa ja mislim da smo totalno reality učesnike izjednačili na tom zvezdanom nebu popularnosti sa estradom. I ja kad kažem, u milijun emisija sam govorio i znam da ćeš se složiti sa mnom, da svako ko završi učešće u reality zadruga, ili sada elita ove godine, ima šansu da napravi nešto u karijeri? Naravno, ima šansu da, kako kažu, život ti da limun, ti napraviš limonadu. Ima šansu, ali nažalost, njihovu, mnogo malo njih je napravilo, pa možemo nabrojati na tako je, ko su ti ljudi od prve sezone 2017. Ubram se tu i ja. Neću sebe staviti na prvo mesto, ima mnogo uspešnijih. Naravno, svi smo u svojoj branši. Međutim, ne iskoriste to. Polete, budu zadovoljni, jednostavno imam preglede, imam lajkove. To je instant popularnost, to je prepoznatljivost, popularnosti tu nema neke prave nakon izlaska, ne iskoriste na dobar način, ne shvate to ozbiljno, ali ima oni koji to jako dobro rade i oni se iz godine u godinu ponavljaju i dolaze kao u seriju ponovo u elitu i svake sezone su tu. To su učesnici koji su već diplomirali, ja mislim, reality. Čak imamo i pevače koji su napravili ozbiljne karijere i tako dalje. Kako ne, Slobara Danović, broj, ali oni nisu lenji. Oni nisu lenji, jednostavno bili. Naravno, gde pa ne može. Kada izađeš, onog trenutka kada izađeš, moraš da nastaviš, da grabiš, da kidaš. Eto, ja sam imao sreće da dobijem ponudu odmah nakon izlaska iz realitija da postanem deo televizije Pink. Ali ja nisam ni ušao tamo s ulice, ja sam ušao kao novinar koji je već imao lepu karijeru. Ali si imao dosta hrabrosti da preuzmeš stvar u svoje ruke i da napraviš, što bi se reklo, neki svoju dimenziju reality. Pa jeste, ja sam svoj. Ja mislim da je i tajna uspeha biti svoj, biti drugačiji i ne slušati komentare, nemoj ovako. Radi onako kako ti misliš i ukoliko se to uklapa, naravno, u pravila kuće za koju radiš, tako da sve to show program, ja mislim da ja samo služim tu da bi se narod dobro zabavio, iznervirao, probudio emocije u njima. Tako da ja sam sastavni deo svake kuće, tako i elitari, ali ja sam tu svake godine.
Ono na što bi se osvrnuo sad je dešavanje u eliti. Ne znam, Janjuš i Maja, opet su to čarke, opet su to prozivanja. Evo tako je večeras, imamo ekskluzivno da je rekao da ima na Pinkeresu, da je rekao da, da je on zapečatio kod Maje, da tu više nema priče, da to Maja eto čisto samo hendluje, da tu više nema. Onda imamo Anita, već stara priča, ali se po inerciji dešavanja nastavljaju. Tako je. I imamo, imamo čak i neko tuženje ka tebi. Možeš li da mi kažeš čemu se tu radi i šta se tu dešava? Pa ispričat ću ti samo sad ovo što se tiče elite i sezone u sezonu. Osobe, učesnici koji su imali nešto, neke odnose, to nikad ne može da prestane kompletno. Tu uvek mora da tinja vatra, uvek postoje te neke čarke među njima, tako i očekivano bi bilo da će Maja i Janjuš, da nema išta tog tihog primirja, da je to sve u stvari samo maska, to će da gori. Svi sukobi nikad ne mogu da prestanu zadruzi, tako i Matora i Anita do kraja sezone, oni ne mogu da se gledaju više očima, tu će da bude ludnica, ali ko zna, možda dođe do pomirenja, tu se nikad ne zna, jer oni su zatvoreni tamo, jednostavno emocije su čude, oni se zaljube i u stup. Jedan seks rešava mnoge stvari. Tako je, sve se to reši pod Jorgan Planinom, a što se tiče svega ovog što se dešava, ne bih komentarisao, vidite svi kakva hajka se digla protiv mene i moji kolega, naravno, neću da imenujem nikoga sada, ali ja se ne bavim tim, stvarno postoje nadležni organi, institucije, sve sam uredno prijavio policiji, tako advokati rade svoj posao. Mislim da je danas 21. vek uređena zemlja Srbija, da ne može niko da bude oštećen niti da bude na taj način sabotiran, upravo što to meni radi.